Dobar dan. Dobar dan. Wow. Samo malo našto da imam malo prostora. Bravo, Jelena. Možeš samo da zasneš, napravimo par fotki. Evo ja mogu ovako da vam se obratim, kako se zove, samo da vam kažem vezano za Jelenu. Prvo, hvala što ste došli u ovolikom broju ispred svih ljudi ovde. Jelena će, kad se završi ovaj oficijalni deo, ostati ovde da da možda jednu do dve izjave po mediju, tako da imate vremena za sve i to je to. Eto, hvala vam. Negde da se ne vide, ali da čujemo za zakačenje to. Ali negde na, na ruka, sad ćeš. Ili imaš?
samo ne moliš da ovo... Ljudi, molim vas, ne gurajte se. Evo ovako, ljudi, samo da se dogovorimo, znači, da ja sam ne bi vas prekidao i tako dalje, imajte obzir, ima nas puno, da svi dobiju lepu kvalitetu, izim jedno do dva pitanja, eventualno tri i to je. Tako je. Sebi ja sad, ajde sad, kraj, sledeći, znači, potrudite se da budete kvalitetni. Hvala. Ajde. Jelena, molim vas, kažete nam šta vi vaš tim spremate što se tiče koreografije i scenografije, da li će to... Mislim da već mediji i publika znaju kad se ja pojavljam sa mojom produkcijom šta mogu da očekuju. Zato me ljudi i zovu, zato što se negdje postavlja da će to biti ono što ja uvijek je pružam, a to je ipak u produkcijskom smislu nešto što je grandiozno, što je veliko, što je ozbiljna produkcija, što je ozbiljna organizacija, čuli ste organizatore, ogromna vina koja se nekada nije videla u Nišu do sada. Nešto prilike kao ono što ste videli u Beogradu na Rodi i na Provinciji i u raznim bandama, samo ovog puta u Nišu. Ali znamo svi da kada mene zovu, znamo šta očekuju ljudi, a i šta će dobiti. Ja ispod tog standarda uglavnom ne idem. Kada me pitaju zašto nemam puno koncerta, to su zahtevni koncerti koji jako tehnički jako i zahtevni i skupi, tako da eto, drago mi je što imam priliku da izvedem jedan takav koncert pred Niškom Palasom. Jelena, ministar Vesić rekao da će veliko poštovanje prema tebi i tvojoj karijeri i da bi voleo da vidi ulozi političkog novinara političke emisije, vodiš. Da li vidiš sebe u tome? Koga bi prvo zvala goste? Kada reč o Goranu Vesiću, ja imam divljenje i poštovanje prema njemu i kao prema čoveku i kao prema veoma, veoma uspešno političaru koji je imao osjećaj između ostalog i za to kako meni da pruži ruku i kako da ajde tako da kažem, i dobije mene da zajedno napravimo neverovatne projekte ispred Skupštine za novu godinu i tako dalje, mnogo neke beogradske razrede gde smo razvili zajedno smo šetali Beogradom, zajedno smo imali puno nekih humanitarnih akcija. Čovjek je stvarno, mogu slobodno da kažem, tip političara svetskog ranga i on tako vrlo, vrlo moderno shvata politiku i on je taj koji najviše, ajde tako da kažem, inspiriše i navaljuje da ja budem voditeljka jedne emisije i o tome se već priča u medijima i šuška i tako dalje. Ali me i zapanio kad je rekao da želi da vodim političku emisiju. Kada bih ja potpuno poludela i imala političku emisiju, on bi bio prvi gost. A drugi gost, pa ja bih voljela da gostim predsednika, idemo od predsednika. Da. Jelena, pošto je festival u mladima, zanima me kada se ti setiš svojih tinejdžerskih dana, kako je uspomenu među sve ljude i da li to sve neki nastašnost koji pođe na bandu što tebe? Pa, ja sam bila tinejdžerka tokom burnih 90-ih u Srbiji. Išla sam tada u osnovnu školu i provela sam svoje detinjstvo i te tinejdžerske dane u tom jednom, ajde tako da kažem, turbulentnom periodu. Tad sam počela i da pevam. Ja sam sa nepunih 16 godina snimila i prvi album, tako da moje to teenage bitisanje povezujem sa početkom moje karijere, mukom, borbom i velikom željom, ambicijom i motivacijom. Mislim da svaka mlada osoba, pogotovo na ovim prostorima, ako ništa drugo od mene može da nauči šta znači motivacija. Jer napraviti sve sam i imati karijeru dugačku 30 godina, a početi u jednom takvom okruženju od nule je jako, jako teško. Tako da smatram da mladi moraju da budu naša budućnost koja će svet doneti u Srbiju, da se ponosimo što smo i Srbija, ne i Srbije da idemo.
ja uvek kad su mi govorili tokom moje karijere, ti nisi za Srbiju, ti si za Ameriku, zašto ne ideš u svet, ja nikad nisam imala želju ni potrebu da idem bilo gde, osjećala sam da me time teraju. Ja želim da radim i da stvaram u moje zemlje. Tako to želim i mladima koji ovo sad gledaju. Jelena, ipak su vas svi zapazili, svi svetski mediji već odavno, posebno u poslednje vreme. Da li ste čuli da Kim Kardashian dolazi u Srbiju, koliko bi vam uputila poziv? Da li biste bili predstavnik Srbije kao naša zvezda ili otišli na otvaranje butika koje ona planira, kako se priča? Pa ja ne znam da li ona stvarno dolazi. Ako dolazi, baš mi je drago što će doći i videti Beograd. A ja sam inače fan njenog brenda Skims, tako da zašto da ne? Napisat ću potom. Hvala. Prvo si potrošala zakunjice u zakonu peticiju, misliš li da će zaživeti? Izvini, nisam te čula. Prvo si potrošala peticiju za zakunjice u zakonu. Dobro. Misliš li da će zaživeti? Da nelegalno postavljanje incidnih snima kako ostane krivično delo? Ja ne mogu da budem i ono ambasador čitave te problematike, neko ko je na svojoj koži osetio sav užas i horor onoga što se protiv čega se taj zakon bori, u stvari zbog čega bi taj zakon treba da postoji, ajde tako da kažem. Bilo kakva osvetnička fotografija, snimak ili na bilo koji način ponižavanje žena ili bilo koje druge osobe u tom smislu treba da bude krivično delo, zato što to ne postoji jači, bolniji udarac, pogotovo za jednu ženu koja je majka i koja ima decu. Još ako je javna ličnost, došli smo do toga da je to bilo bukvalno na svim vašim naslovnim stranama, gde rade mnoge žene, ali nisu imale potrebu niti želju da u meni vide ženu i majku i prosto osobu koju to voli, nego su u tome videli samo klik i marketing. A kada bi se to njima desilo, a ja ne želim ni jedne žene i ni jednoj osobi da se to desi, shvatili bi o čemu pričam i koliko je to strašno. Ja sam za to da ljudi shvate da imaju empatiju prema tome, kao što nisu imali prema meni, da imaju prema svim drugim ljudima i da znaju da sam možda ja preživela zato što sam bila jaka. Ja jesam jaka žena, ali to je bio možda jedan od najvećih udaraca u mom životu koji sam, mogu da kažem, jedno preživjela. I ne želim ni jedna druga osoba kroz to da prođe. Kažem, ja sam javna ličnost pa sam imala tu nesreću da bude i na svim naslovnim stranama, ali kada nije reč o javnoj ličnosti, smatram da je to najveći užas koji može jednoj osobi da se desi i zbog kojih su mnogi oduzimali sebi život. Da. Ne mislim da su mediji bilo kome naklonjeni, ajde tako mogu da kažem. Ja, kad je reč o medijima, samo imamo te neke uspone i padove i te neka zatišja pred burom. Ali volela bih da imamo jedan korektan odnos. Kad je reč upravo o ovome što je devojka pomenula, ovaj zakon, ja sam sve preživjela i doživjela u mom životu i kao žena i kao javna ličnost, ali vi predstavnici medija niste smeli da dozvolite, baš zato što ima puno žena i zato što muškarci imaju svoje žene, majke, ćerke, nije smelo da se desi meni to što se desilo tada. Tako da ja posle toga nikada ne mogu da imam jedan odnos sa medijima kao što je bilo pre toga, ali možemo da budemo korektni i da budemo profesionalni. Ja sam profesionalac,
ali to ne mogu da zaboravim svakako i opet kažem, sada pomozite da, da više nikad niko to ne doživi. Eto, to bi od vas bilo okej. Jelena, u poslednjih par meseci glavna tema u mediju nije su razvode na stadi. Svedoci smo da se razvode Dragana Mirković nakon 20 godina braka, takođe Dragana Momčarević i Karadžinović, kako ti to komentariš da nakon 20 godina se preteče neki odnos? Pa, pa evo, ja sam nedavno i napisala vezano za, ajde tako da kažem, svakodnevno ružno istupanje jednog muškarca prema svoje ženi. Ovaj, smatram da, da bez obzira, muško mora da ima jedan odnos prema ženi, koji, pogotovo prema ženi kojima je rodila decu, pa i da mu nije rodila decu. Prema majci, prema supruzi, prema devojci, prema ćerki, prema komšinici. Smatram da se to kod nas malo u našem društvu, odnos prema ženi izuzetno pokvario, mnogo tome doprinose i mediji koji, koji to prenose, ajde tako da kažem, i ne osuđuju dovoljno, nego od, od toga prave ono što tabloidi žele da imaju, to je čitanost i klikove, ali ipak mora da se stavi jedan prefiks da je napad na jednu ženu strani muškarca nešto što prosto nije muški, nije šmekerski, nije, to ne rade pravi muškarci, ajde tako da kažem, a razlog treba da bude stvar između dve osobe, ono, četiri zida i tako dalje. Kad je reč o javnim ličnostima, kad je reč, na primjer, Dragane Mirković, ona je moja velika prijateljica, ja ne doživljam kao člana porodice, jako mi je žao zbog svega ovoga što prolazi. Moram da kažem, evo, možda će se ona ljutiti što ovo što pričam na ovu temu, ona mi je rekla da ona ne želi da, da na bilo koje, ona je mene zamolila da ne reagujem na, na te neke provokacije od njenog supruga upućene meni i da prosto ne reagujem. Znači, evo ponovit ću, ona me je zamolila da ni na koji način ne pričam na ovu temu, da je, da je ne branim, da ne favorizujem i tako dalje, što govori o njoj, ona je velika dama i gospođa koja ne želi o tome da se priča, ali ja ću na svoju ruku sada reći da ja nju doživim. Ja sam inače jako protektivna prema ženama i kada vidim da se neko ružno ponaša prema ženi posle toliko godina, nije bitno ni koliko godina, prema ženi, pogotovo koja ti je rodila decu, ja imam potrebu da branim. Bude li nastavio da na bilo koji način ugrožava Draganu, bez obzira što je to tražilo od mene, ja ću javno sigurno stati u odbranu drugarice Dragane. Kažem, generalno, ne znam šta se dešava muškarcima, ali čast izuzecima, naravno, ali žene moraju da budu zaštićene, privilegovane. Sad oni imaju onu priču, žene žele ravnopravnost i tako dalje, da, ali ne, mi nikada ne možemo da budemo ravnopravni kad je reč o emociji. Žene su emotivna, nežna bića, tvoja majka je ulog, tvoja majka nikad ne može da bude tvoj drug ortak ili koga možeš da ne poštuješ, ne vređaš. Možete da ne volite žene, ali morate da ih poštujete, tako je i u razvodu bi trebalo da bude, a mene ne bila taj manjak poštovanja prema ženima. Kad je reč o javnim ličnostima koje se razvode, ja sam sigurna da su žene javne ličnosti posebno ranjive jer su na stubu srama i verujte mi, znam po sebi, doživljavaju svaku reč koja se napiše o braku kao užasan napad i rušenje čitavog sveta, jer sve mi želimo vama da pokažemo šta si rekao?